da, da kuće čista. Evo te snimaj, vidiš na YouTube. Vidiš na YouTube, a bude li mala, nećeš ići. Vidiš ukura se ima. Da, pilota, pilota. Ovaj, robot 20 dekada. Dobro. O, isto ti, blizu pol kila. Odlična. Ubola se ona bila, prvi put je ona stavila štap. Sam vidio ja kad sam. Zato što je mala ona ništa ne ostala na njoj. Ostala na njoj. Vidio sam. Ono je komad. Onda ideš kući, dobro je ovo. Nju i 2 kila kompira imaš ručak. Bogat. Pa ne sad tu sad 3 ure, bogat, daj dolaz vamo. Vidi, faca, vidi tu vani. Aj, face, smije se ono, ka. Ajde, jebim te. Ne možeš ostraja. A šta se tako prost, koji kurac? Snimaju te. A lipo je potegla prvi put. A dobra je ova. Ima, ima 40 deka, sigurno. Ima, o, pa lip komad, o, svaka čast. Dobra, dobra. Ma odlična, ne treba. Pa vidi ovatilo. E? Pogledaj ovo, sad da mu pokaži. Šta? Za meso, za usnu donju.